Prodorku Jiu-Jitsu tim, Dragoljub Dimitrović i ja u tehnici dana, to je večeri. 4 escape-a iz kornjače za samo 2 ili 3 minuta. Ajde vidim. Kad se nađemo u kornjači, ako idemo u takedown i Dragoljub napravi sprawl, znači dođe u ovu situaciju, polako krećemo i vrlo. Znači stavio ruku oko mene. Prvo što treba da uradim, znači šta radim? Sa laktova se penjem na ruku, znači da bi imao dobar osnovac. Gle, stavljam jednu nogu, tražim bazu i slobodno mogu da uhvatim, zapravo jednu ruku ovdje. Glavu gledam na stranu koju ću da izađem i samo radim sit through, znači escape, radim tu i lagano izađem. I bez problema mogu da uhvatim ovu nogu, sve vreme sam naslonjen na njega i dođem na stranu, to jest dođem u poziciju da idem u back mount. Ajmo još jednom, ova pozicija odavde, ovaj ugao odavde, znači ista priča, sprawl, idem, sednem, izađem i prođem na drugu stranu. Idemo na sledeći escape, strpno pozicije. Ako se desi da dođem, možemo misliti ovaj ugao odavde, ako se desi da slučajno spusti kolene, ja mogu da dohvatim jednu nogu, šta mogu da uradim iz ove pozicije? Da ne moram da idem na stranu, jer možda ponekad ne mogu, gledaj šta radim. Hvatam jednu nogu i polako ću da krenem na gore, znači hvatam single leg, slobodno mogu da uhvatim i drugu nogu i penjem se i bukvalno dođem ovde i prođem u side control. Ajmo još jednu. Znači vrlo jednostavno. Ista priča, dođem ovde, uhvatim nogu, poprem se na ruku, vidio, idem što više gore i dođem u side control. Tehnika broj 3 izlaska iz kornjače pozicije je sledeća. Znači kad se nađem isto ovde, a isto sam u poziciji, jako me drži, ne mogu možda da izađem, umoran sam, gledaj šta radim, pokušavam da uhvatim obe noge. Čim su mi noge tu, to je dobar signal da idem ka njima. Znači gledaj, uhvatim obe i skoro se privučem ovde. Čim dođem ovde, šta radim? Oslonim se i podignem se, veoma lako, okrenem ga i dođem u side. Ajmo još jednom, ugao odavde. Znači dođem ovde, sprawl pozicija Dragoljubova, krećem polako, hvatam obe noge, uđem što više, uradim ovo, srušim ga i dođem u side poziciju. Četvrta tehnika izlaska je sledeća. Kad radim poslednju tehniku, Dragoljub sedne, neće biti u stanju da ubacim skroz svoje vrati, neće možda da ga stavim na ramene, kako onda izlazim? Znači šta radim? Ista pozicija, kornjača sprawl, tu sam, krećem polako, međutim on sedne. Imam pritisak, ne mogu da izem, šta radim? Bez problema, s ovim rukama slobodno uhvatim kimono, izađem, gledaj, prebacim glavu na jednu stranu, samo krenem na njega, vidi. Lagano dođem ovde i prođem dalje, dođem u side control. Idemo drugi ugao. Znači isto, ovde se nađemo, tu sam, krenem polako, Dragoljub sedne, izađem s glavom, popučem, dođem tu i prođem u side. To su 4 tehnike izlaska iz kornjače pozicije. Sad ćemo ponoviti sve 4 u jednom, u malo bržoj varijanti. I to je to. Znači idemo. Dragoljub radi sprawl, izlazim odavde. Opcija broj 1. Idemo opcija broj 2. Tu sam, hvatam jednu nogu, mogu da izađem na drugu stranu. Prođemo ovde. Praktično single leg. Opcija 3. Znači tu sam isto sprawl u pitanju. Hvatam nogi, povučem se što više mogu, oslonim se, dođem tu i side. I tehnika broj 4, isto tu sam, sprawl, idem ka nogama, Dragoljub sedne, skroz, izvučem se, gledaj, idem na njega i dođem u regularan side control. Trenutno najefikasniju borilačku veštinu, Jiu-Jitsu, i uživajte u životu. Danas je dan vegetarijanaca kao i svaki drugi dan. Respekt.